Bože moj, dragi jedanci, sve što ste treći video za vas danas. Pročitala sam jedan fantastični Emerson citat i inspirisao me da napravim ovaj video. Kaže ovako, glasi: ako kažemo ne iskušenju, moć tog iskušenja prelazi u moć naše volje. Mislim da je ovo fantastično rečeno. Znači, još jedan ću pročitati. Ako kažemo ne iskušenju, moć tog iskušenja prelazi u moć naše volje. Mislim da je ovo fantastično i podsjetilo me na moj trening koji ja ujutro odradim. Znači ovako, ja kad se provodim 1000 miliona puta, znači mi padne 5 bilijardi izgovora. Zašto ja ne bi trebala da ustanem tako rano i da odem napolju i hladno je i duva vetar i ono, bolu me noge i već sam koliko puta išla napolje i vrijeme da se malo odmorim, mogla bi još malo spavati i ono, ako sad ne odem, onda ću otići za vikend jedan dan više pa minus ovo, a čekaj, prošlo, ajde to računam, znači hiljadu stvari. Ali, samo disciplina je nešto što mi je ulilo u mene snagu i to je nešto što ne treba da se plašimo toga. Mislim da to može svako od nas da bude samo disciplinovan. A to što time vi ste namjerno odlučili da hoćete da jednostavno naučite nešto, da sebe, kako da kažem, da sebe naviknete na jednu novu naviku koja će koristiti vama. Jer, kao što sam rekla, znači imamo te neke svoje standarde u životu, zašto, šta radimo i šta hoćemo za sebe. Ja recimo treniram ujutru zarad svog tela, znači ja volim to osjećanje, znači ne samo da me zabavlja, to u posljednje vrijeme je tek počelo da me zabavlja, jel? Ali stvarno me zabavlja, tako se ono, bukvalno ono jedva čekam. Prosto mi je to kao neka igrarija postalo, to trčanje, inače trčim ujutru. To trčanje. Ali, znači, ne samo da nas to zabavlja, nego nam to prosto... sad sam izgubila misle što sam htjela da kažem. Uglavnom, jednostavno sam odlučila da hoću sebe da prevaspitam, eto ja drugačije da kažem, da prevaspitam, možda je gruba reč, ali na tu jednu novu naviku, jer znam zašto mi to koristi i znam zašto to radim i znam koliko se dobro osjećam nakon toga i koliko, i stvarno, ovo je istina. Znači, ako kažem ne iskušenju, moć tog iskušenja prelazi u moć naše volje. Ja toliko, ja se osjećam moćnije, ja se osjećam nekako snažnije kao čovjek, nekako dobila sam tu neko samopouzdanje, ne znam, znači magija, ali jednostavno je tako. Totalno imam tu neku, osjećam snagu svoje ličnosti. Osjećam snagu svoje ličnosti. I čak i kada, znači, obučem se sve i izađem napolje i odem na keji, sad treba da krenem da trčim, pomislim čak i tada, u tom trenutku pomislim, ono kao ja, kao možda kao ipak da se samo šetam ili nemam pojma šta, ovo ono, znači, ali nekako, jednostavno, bukvalno u sekundi mi odmah, ono kao to, osjećam da je to, kako da bi pljunula sebi u lice, tako glupo zvuči, ali nekako ono, ispod mog nivoa, znači ono kao, aj Mina, šta, kakvi su ti to izgovori, ono, baš je ono, pruvi, ono, jeftini izgovori, mislim da tako kažem. I onda naravno, znači, krenem da trčim, za 5 sekundi sam ono, znači ono, osjećam se ekstra, ono, spojila sam se, vortexujem nebo i sunce i nemam pojma nešto. I naravno, posle se osjećam fenomenalno. E, hoću to da vam kažem. Znači, svi mi tako kao, uvijek, kad gledamo neke ljude, recimo, ili u sportu, ili u biznisu, ili u bilo koje, šta god da rade, nije bitno kao, ah, kao, to ste 100 puta čuli da neko kaže, a on je kao, disciplinan, on, ja to nikad ne bi ja mogla biti tako disciplinan, a ne, nema šansa. Znači, to ste čuli milion puta, to je takva glupost, to što nije istina. Jer, kao što sam rekla, znači, u prošlom videu, mi imamo te, ako imamo te neke naše životne određenosti, znači, u životu našem, ako smo odredili razloge zašto živimo, zašto se bavimo time i time, zašto pratimo, ne znam, svoj cilj, zašto gradimo nešto, zašto ovo, zašto, znači ako imamo to sređeno, nama su ti naši prioriteti potpuno, kristalno su jasni. I onda jednostavno sve ostalo ide lakše, jer kad znaš zašto nešto radiš, onda si automatski motivisan da to radiš, jel? Kada ti je to sve jasno. I ta samodisciplina uopšte nije ništa nedostižno i ništa ne znam nija šta, nego nešto što je vrlo vreme, znači navika, jednostavno navika.
ali ti nju moraš namjerno sebi da zadeš. I 100 puta sam ustala ujutru i protiv, znači svaka ćelija u mom biću je vrištala da neću da idem i da ne mogu i da hoću da spavam i da zašto, moj život je tako lijep, što stalno sebi zadajem neka stranja koja me ono vuku na dole i od kojih sam neraspoložena i ne mogu ni da se odmorim i ono, samo sebi otežavam i što ne uživam, lezi, uživaj se, komfor, i tako to. Ali svi znamo da je komfor jedna rupa bez dna i da to što ne ispunjava ljudsko biće i vodi ga samo da istruli umno, duhovno, kako god. Komfor je sranje. Znači, komfor je sranje i to nemojte uopšte nikada, to sam 100 puta rekla u svojim videima. Znači, komfor je nešto što su nam nametnuli, znači, ovo društvo oko nas kao neki vrhunski zen, ono, dostignuće. Najveće dostignuće je ono praksa, kada radimo nešto, kada ono smo u pokretu, kada nam se telo pomera, kada napredujemo, kada padamo, ustajemo, to je ono što nas raduje, to je ono što nas zabavlja. I evo, kao što sam rekla, znači evo, konačno posle 2 mjeseca, koliko ja ovo sad radim, ali mislim baš redovno svaki dan, radila sam ja to 100 godina unazad, ali uvijek tako 5 dana ne, pa onda odem pa opono. Znači sad evo, posljednje 2 mjeseca, možda malo više, ajde, da ne pretarim, nije bitno, neke 2 mjeseca. Idem svaki Božji dan na trening, Jednostavno, tek sada je to počelo da bude zabava za mene. Evo, tek sad, znači, trebalo mi je 2 mjeseca. Da sebe, da prevalim to, taj osjećaj, to kao ta samodisciplina, pa nemam pojma zašto to što radi, bla bla, znači da prevađam sve to što sam malo pre rekla. I tek sada je to počelo me zabavljati, ali stvarno me sad zabavlja, iskreno kaže, znači iskreno, to sad zvuči kao ja, koja ono, folirancija, nije, stvarno je tako, stvarno me zabavlja i stvarno me usrećuje i stvarno kad ono kao vikend, nedelja, uveče ja kao kontam, je, sutra ponedeljak, pošto vikendom ne, subota i nedelja, to jest nedelju uglavnom, nikada, ali subotu ponekad trenujem. I onda kad dođe nedelja uveče, on kao, je, kao sutra, kao ponedeljak, ujutru trening, ja, kako volim, pa onda onako, samo mi bljesnu u glavi, svi oni pozitivni aspekti, zašto ja to volim da radim. Znači, vi sad to primijenite na nešto svoje, šta vi radite, ja sad govorim o trčanju, nebitno. I onda onako blisti kao, a da, svež vazduh, ja, miriše Dunav, ja, super, ja, nema nikog, prazne ulice, mir, pošto idem ujutru rano. Ja, super, ono, moji kriči će da trče za mnom, da se i oni isto, ono, zabavljaju, nemam pojma, ja, miriši tamo, ono, drveće, ne znam, svež vazduh. Znači, sve to, ono, mi padne na pamet. I ove, a da ne govorim, znači, kako uživam u tome što posmatram svoje telo, kako se meni, jel tako, znači, ono, kao dobijam neke mišiće koje nisam ni znala da postoje na mojim nogama i na mom telu, tako da, ono, skroz, apsolutno jedna srećica, zaokvirena. Ove, eto, tako da, to, kada sebi uspete da kažete ne, a to nije ništa teško, znači, možete, verite mi, znači, kada sebi uspete da kažete ne, neću sada da se, ono, razvlačim u komforu i u nečemu što me nigde ne vodi i ničemu ne uči, hoću da napredem, vi automatski dobijate snagu u vaše karakter, osjećat ćete se mnogo snažnije i to je jedno ultra ispunjavajuće osjećanje. Mnogi ljudi kažu da je samopoštovanje koren discipline i ja se slažem sa tim. Slažem se i zaista ako, pogotovo vi koji ste, recimo, koji imate jako loše mišljenje o sebi, koji se osjećate depresivni, koji se ono osjećate onako kao ja nisam ni dobro lijep, ni dobar, ni pametan, ni ništa. Od toplo od srca, znači, vam preporučujem da se pokrenete. Da se pokrenete u bilo kom smislu, pogotovo u fizičkom smislu. I recimo, znači, ne morate vi sad idete da trčite i šta znam ako to nije nešto što je vaš trip. Mada je super da svako svoje telo pokreće, barem minimum neki svaki dan. Ali recimo možete da krenete da radite nešto što volite, korak po korak. I ta samodisciplina što ćete svaki dan to raditi, znači će vas toliko, osjećat ćete dostojanstvo. Bukvalno će vam se ovako otvorit, će vam se to vaše srce za ljubav prema
samom sebi. Vidjet ćete, odmah ćete početi nekako sebe više da poštujete, više da volite, više da cijenite. To je apsolutno pozitivno. Eto, to je to što sam htjela da kažem. Ljubim vas puno, pratite me, lajkujte ovaj video ako vam se sviđa, komentarišite i vidimo se uskoro. Ćao!